Odbojkašice Jedinstva doživele su prvi poraz u ovoj sezoni od ekipe Tenta iz Obrenovca. One su sinoć u Staroj Pazovi poražene rezultatom 0-3 po setovima 25-27, 22-25 i 24-26. Nakon 10 kola, Jedinstvo deli prvo mesto sa odbojkašicama Tenta sa 9 pobjeda i jednim porazom. Mislim da smo ušli motivisanije možda u meč. Igrali smo fantastično odbranu i servis. I prosto smo sijali na svim elementima i mnogo mi je drago zato što posle, ono, ja mislim, 2 godine da smo dobili Pazovu u Pazovi, a da smo dobili Pazovu uopšte, ja mislim. Za mene je ovo sjajan poraz. Mi ako mislimo pobeđujemo ovakve utakmice i moramo prvo mnogo bolje da treniramo, a onda će uz dobar trening da dođu i pobede. Poeni su bili jako dugi i naporni pod jako velikom tenzijom, bez obzira što je sredina prvenstva. Pazova nije želela da izgubi. Mislim da je postojala želja na obe strane, sad da li je veće ili ne, to ne možemo da izmerimo, ali svakako je meni je drago da je sa naše strane postojala ogromna želja i ogromna motivacija da na ovom terenu pokažemo jednu dobru igru pre svega. Da li će ona doneti pobedu ili ne, to naravno nikad ne možemo da znamo.